Ne u oko. Šta moja Milice, ja radimo u 2 ujutru. Ajde, ko sve ću još malo više pašati. A nisi, razvijem. Svim glupost, ja sam kokoška i to na 2 miliona. Samo ću vam malo pokazati. Ajde, reci ti. Uzimam mikrofon, sam urak. Maki, mze falav. Ljudi moji! Kako vam je bilo na predavanju danas? Bukvalno ovo je moje seljačko rumenilo. Sad! Pozdrav svima ljudi moji i dobrodošli u moj novi vlog. Šta moja Milica i ja radimo u 2 ujutru? Milica ustaje za 4 sata. Ja putujem sutra, ništa nisam spakovala. Za vas koji ne znate, idem u Aleksinac, sljedeće nedelje idem u Niš, vidjet ću da li ću vlog spojiti. Da li će se ovaj vlog uopšte desiti, Milice, na YouTube-u? Ja sam snimala jedno 50 propalih vlogova. Idem na digitalnu ekspediciju, zamisli ovako im se pojavim. Ja sam influencer Maki Radović, pitajte me šta je to influencer, da malo pričam o tome. Razumeš kao smršala bih, a s druge strane Marija, brate, ako mu šta... Ja legnem, brate, zato što sam na trening, ja zagrem i nasim spavam. Evo, sutra što krenem, ne mogu, danas sam umorna. Bez pratnje ikakve. Jel' da smo toliko stoke da ne možemo povežemo, brate, nedelju dana. Ma kakvih mesec, brate, ne možemo ni 3 dana. Što plačeš? Zaboravila si na mene. Nisam zaboravila na tebe. Nikad te nema kući, brate. Milice, kad sam kući ti spavaš, te bro, ti krbljaš. Pa nemoj da plačeš. Ajde, ko sve ću još malo više plašati. Milice... Pa što? O Bože, ubiću se s tobom, majke mila. Malo pre šta sam uradila mom jadnom licu, trljala ovim vlažnim aramicama, bukvalno mi ga je žao. Sad sam malo dok sam se istuširala mlekom za skidanje šminke, pena, peeling, sve živo i sada sam da pravam ovu masku. Okej mi je za sad, ništa specijalno. Nekako sam uspela da se spakujem, samo ne znam kako ću zatvoriti sve ovo. Upravo smo stigli u Aleksinac, ljudi moji, ja ne znam gde se nalazim, raspadam se. Verovatno mi se od vlage kosa malo uništila. Ne znam šta da radim, ali što neće mi svega sviđa mi se. Baš mi se sviđa. U hotelu smo Bosvor. Baš mi se dopada sobica i ceo hotel. Baš fino izgleda. Sad ću da krenem na večeru. Da vidimo terasu. Učinu mi se da neko ušao, jao Bože. Vidi mene, ko strašilo, pa brate, ko bude ušao, samo ću da ga ovako pogledam, ima da pobegne. Sutra se budim tipa u 7 ujutru. Otišla sam da večeram, ljudi, gladna sam ko luk i javljam vam se. Samo pogledajte moje podočnjake. Sad sam super istuširala. Sad ću vam snimiti. Ja kao influencer. Pokazat ću vam neku brzinsku negu lica kad sam ovako na nekom putovanju, znači ono najminimalnije, naravno Freditina pena za čišćenje lica. Znači prvo toplom vodom pokvasim facu. Uzem jednu, ljudima i koliko ja ne znam da moram, izlovim kao, uzem jednu pumpicu, stavila 2 pumpice, bravo. Sad sam pričala, jao, baš ti mi peškir, jao. I utrljavam, sad sam se čula sa tatom i kad me video, pošto tako uvijek kad odem negde, mi se čujemo na video poziv i onda mu ja snimim sobu, ispričam kako je bilo u putu i tako dalje, ili šta ima novo. Čime video rekao je, au majo, si ti umorna, u prevodu sina našta ličiš, lezi da spavaš. E? I... Ne u oko, ne u oko! Au, sine, pa ti se bodeš. Bože, gde mi podočnjaci. Kad sam se ovako fino umila, uzimam peškiricu lice.
Oh, imamo dva tufera iz iste kolekcije Pure & Young Aphroditin Tonic. Ovo mi je ubedljivo najbolji. Znači, ubedljivo. I sad sačekamo to malo da se osuši. I na kraju stavljamo ovaj Embryolisse kremu koja je otprilike za sve dušu dala. I sad da operem zube. Idem na doručak, ne znam kako se zove, pogledajte ima nam da šta je lično. Uopšte nema apetita, znam ako sada ovo ne pojedem da ću biti mrtva gladna za fazom 20 minuta. Doručkovanje na silu. Da li ste nekada videli više cool bus od ovog? Znači ovdje ima sve da se podešava. I pored toga imamo naravno najboljeg vozača, jel' tako? Mislite, se javite za moj vlog. Mislim, ne znam da si isključila telefon. A nisi. Ozbiljno. Ja sam visio. Snimam po busu šta ima. Komplimenti bez da. Pokrića. Naravno, čuj bez pokrića. Taman posla. Dobro. Ja kad se ulizujem. Snimam malo po busu šta sve ima. Imamo aparat za kafu, vodu. Gde? Voz. Pa, ja mogu rosu. Sve su rosu. Ne, ovo je jako vidim. Ima dole, vidim. To! A plavi ćeš. E, odlično. Ja bi još dobira. Upravo sam dala izjavu za, ne znam, bukvalno ne znam čak ni koju televiziju. Če ti izađem na televizor, a? Sada ću se vratim u hotel, zovem taksi. Došla sam u hotel, istuširila se i legla malo da odspavam. Ali ništa od spavanja, zato što mi se jedu baklave. Jer sam dobro malo providla neke baklave. I sad ne mogu, bukvalno nema šanse da zašli moram da pojedem bar jednu baklavicu. Krmaćo jedno. I spremna sam. Bravo. Ja vam jutros nisam ni snimila šta sam ja obukla, kako sam se obukla, jer sam to morala da idem samo da bi dala tu izjavu i da se vratim u hotel i tek sam sad spremna za to predavanje. Uzela sam rolku, samo ne znam da li je ova ogrlica malo previše na ceo ovaj outfit, mada nemam pojma, samo zbog ovih lokani razmišljam i ovo i ono, nemam pojma. Baš mi se sviđa šminka, baš onako sveže izgledam. Uvezno mi napišite da li hoćete da vam snijam vlog iz Niša. Nadam se da vam vlog nije dosadan, zato što sam apsolutno sama skoro u njemu. Ono, jedini sam influencer ovde i kao, okej, snimit ću vam sigurno nešto i sa Vanjom, ali kratko. Ona skoro sve vrijeme ovde radi. I smišljam šta još mogu da vam ubacim u vlog. Tako da ako vam je dosadan vlog, slobodno mi napišite u komentarima da li želite uopšte da snimam iz Niša ili ne želite. E, sad čekam taksi i idem do centra da se nađem sa Vanjom i sa tim predavačom s kojim ću pričati kada bude bio moj red, pa da se dogovorimo šta i kako. I što bi vam bilo to? Na koji način zapravo nešto postaje viralno? Nema pravila, ali nema pravila. Ja neki video uzem i snimam 3 dana, trudim se, mučim se oko edita i kao ode na 30.000 pregleda. Onda snimim glupost, ja sam kokoška i to ode na 2 miliona. Influencer sada zanimanje, da li si to izabrala kao zanimanje ili mislim kako uopšte došlo do toga da sad kažem ok, Maki, crtica influencer? Meni je to mnogo smiješno, baš mi je, i dalje ja ono, ok, svesna sam publike, svesna sam ja svega, ali mi je smiješno da se ja sad koliko, ja sam influencer, slušajte me sad dobro, smiješno mi je, zato što se ja prema njima postavljam kao da smo mi svi drugovi i drugarice i mislim znate i sami gledate me. Ali zapravo da, influencer je danas zaista zanimanje od koga može lepo da se zaradi. Da, koliko zapravo imaš drugova drugarica, odnosno followera na društvenim mrežama? 350.000 na TikToku i na Instagramu 95.000. Sad! Upravo smo jeli. Prvi put u vlogu Vanja. Gospođica sa kojom sam došla i sa kojom se družim ovde. Vanja, kako si do sada zadovoljna? Maki je sjajna, Ali kao sam ti stavila pištoljka, pričaj! Maki je sjajna! A ne, ljudi, ja samo pričam ovako, to nije, it's no joke! Zvuči samo kao da sam ono što
samo talac ili kao ono zaštićena osoba. Ne, ovaj, ne, Maki je stvarno super. Držala je neko predavanje, pričala je s klinicima. Yes. Ja sam baš zadovoljna što ćemo da pitamo predavača šta yes. kaže. I ovaj, jeli smo zajedno, meni je to... Ja sam se prejela, nije mi dobro, jela sam one ušnikcije, znači... Samo ću vam malo pokazati. Zala Miljana svinjo debela. E, sad pitanje predavača. Bolje Aleksandre... meni da ne pokazuje, razumiješ koliko je stomak dola. Aleksandre, kako si zadovoljna? Ja mislim da smo stvarno rekli neke korisne stvari i hvala svima koji su danas bili zapravo i slušali ovo što je bilo. Bilo ih je baš dosta, da. Da, baš je bilo dosta ljudi. Tako da ljudi, hvala vam. I, ja imam da dodam nešto, samo sve. Ja mene, a ja i svaku volju koju se snimim, ja nesvesno ovako stavim. Ženo, čemu služi rok? Da bukvalno, bukvalno. Ne da sam umorna. Nego ja, ne, ja ću se onesvestiti od umora. Nema glava da me boli. Klasika za mene, ali kao, zar opet? Idem da operem ovu kosu i da se istuširam i da skinem šminku. Iskreno ne znam i da li idem na večeru. Baš me boli glava i uopšte nisam gladna. Prejela sam se malo pre za ručak. Ali današnji vrhunac, ljudi moji. Ja se izvinjam, moram da se presvučem na predaka. Na tom predavanju ubacujem i vas u razgovor. I, ovaj, ja u jednom trenutku pitala kao, dobro, ali imate još neko pitanje? I neki mali diže ruku i tako izgleda pametno mali, kao da će da mi postavi neko pametno pitanje. Sad ima onako čuti, čuti, sluša. Ja rekao, sad ima na osnovu ono, cijele moje priče da mi postavi neko dobro pitanje. Ajde, reci ti! Uzimam mikrofon, sam uvrako. Maki, može follow. Ljudi moji, koliko smo mi počeli da se smejemo. Pa to je neprocijenje. Još se ja naoštrila kao gledam što će da me pita, ono da spremim odgovor, ne znam, sad će dete da me... A može follow, ja gledam, da li je moguće? Napuštamo sada hotel, evo ga outfit za danas. Našminkala sam se, tu sam napravila neku frizuru, sam ovi... Ovo sa strane što mi se vidi je jezivo, s ove strane mi se ni ne vidi, ali ova strana je kriminalna. Tako da ću da pitam predavača da sadim ovako, sve vrijeme. Mislim da Vanja dole pozvala taksi, tako da krećemo. Kako vam je bilo na predavanju danas? I današnja radna nedelja je gotova. Vanja, kako si zadovoljna ovom digitalnom ekspedicijom sa mnom? Da sam zadovoljena. Fino. Ignorišete da što sam crvena, nije mi stavila puder, bukvalno ovo je moje seljačko rumenilo. Uglavnom, bilo je, prošlo je sve okej, okay, stvarno, stvarno je bilo sve okej. Okay. Imala sam jedan moment sa profesorkom građanskom koja se javila i iznala svoje mišljenje i mi smo to onako profesionalno odgovorili na to pitanje. Koje nije bilo ni malo prijatno, ne samo pitanje nego i komentar, ali jako sam zadovoljna kako smo Aleksandar i ja to ishendlovali, tako da, eto.